Gospodo, koleginice i kolege, pozdravljam vas u ime Društva za informatiku Srbije. Zahvaljujem vam se na interesovanju koje ste pokazali dolazići na ovaj skup. I da pređemo odmah na stvar, i Udruženje informatičke delatnosti Privredne komore Beograda i Društvo za informatiku Srbije smatralo da je javna diskusija o nacrtu strategije obrazovanja dobra prilika da sagledamo sa informatičkog stanovišta kakve se perspektive i strateško opredeljenja tu nude sa stanovišta informacionog društva i razvoja informatike u ovom narednom periodu, pri čemu mi polazimo od mišljenja da je upravo za razvoj informacionog društva centralna stvar, jedan od fokusa upravo podizanje obrazovnog nivoa kao pretpostavke za ostvarivanje i korišćenje tekovina informacionog društva. Iz strategije koja je, vidite, na mnogo, mnogo, mnogo stranica, prisutan je apel da se ova strategija iskoristi, da se na jedan promišljen, organizovan i kvalitetan način razmotri kako treba da se dalje razvija sistem obrazovanja sa stanovišta savremenih potreba, odnosno potreba ono kako će naše društvo da funkcioniše kroz 5, 10, 20 godina i da se tu vide temelji toga svega. To je sve jako važno da bismo prekinuli trend klizenja naše zemlje na periferiju i evropskog i svetskog društva, i smatramo da je informatika u sadejstvu sa obrazovanjem jedna od najmoćnijih instrumenata da se taj negativan trend koji se očituje na neki način zaustavi. Mi smo zato i zamolili jedan broj uvaženih eksperata i profesora univerziteta da se uključe u ovu diskusiju, i imate njihova sva imena ovde. Ja bih vas sada zamolio da prvo čujemo magistra Nebojšu Vasiljevića, pomoćnika ministra za informacijono društvo, koji bi nam kratko kazao i kako se to sa stanovišta informacijonog društva vidi ova strategija. Nebojša, izvolite.